Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić obišao je osnovnu školu Vasa Stajić, gde se privode kraju radovi na fiskulturnoj sali, a potom i srednju medicinsku školu 7. april, gde se izvode radovi na proširenju kapaciteta objekta te škole. Radovi se odvijaju na gradnji objekta koji će imati oko 1850 kvadrata. U pitanju je 16 učionica i 16 kabineta. Zajedno su to, nisam znao do sada, mislim da je kabinet neko, kad sam ja bio mlađi, kabinet je bio daleko manji, ali ovo je sada, kabinet je sada za praktičnu nastavu. Ukupno će onda škola imati 68 kabineta i učionica za daleko bolje funkcionisanje, 1650 učenika, vrednost investicije je oko blizu 400 miliona dinara. Mislim da medicinska škola stvarno može da se ponosi u budućnosti kad se ovo završi. Izvođač radova kaže da računamo sredina avgusta, da učenici mogu da krenu 1. septembra da idu u školu i u ovaj novi objekat. Iza se gradi takođe sala, ona je fiskulturna sala, manja sala, za neki, mislim, 170-180 kvadrata ima fiskulturna sala. Nisu, znači, neki dvoranski sportovi, više ovako vežbe motorike. I mislim da direktor može da bude stvarno ponosan kako će škola izgledati za par meseci, a posle toga i učenici koji će svakako koristiti. U osnovnoj školi Vasa Stajić proširenje se radi zbog povećanog broja učenika i odeljenja, a postojeća fiskulturna sala, izgrađena 1956. godine, nedovoljno je prostrana za realizaciju nastave fizičkog vaspitanja za sva odeljenja u toku nedelje. Vrednost investicije je 262 miliona dinara. Imaju i dve učionice, kako nazive, to su neke letnje učionice napolju za isto đake. Tako da, kažem, ostaje sad parter da se uradi, meni malo nekako, nakon nekog pust mi je parter da se on malo uradi. Mislim, bi trebali da zovemo i javno komunalno preduzeće Zelenilo da dođe da posadi travu, da koliko toliko i ozelenimo taj prostor i ništa, nastavljamo dalje, kažem, očekuje nas u Mišin Dimitrijević, obilazili smo u februaru ove godine, smo obilazili zabavište koje gradimo, ide dobro, načelnica uprave Zimojnu kaže da će završiti to pre roka, rok je bio kraj ove godine, tako da imat ćemo da u bliskoj budućnosti da upišemo ovde još 235 mališana, ta investicija je 300 miliona dinara i, kažem, dalje idemo da treba da uradimo i dve ulice, Vojvode Knićanina i još jedna ulica, sad se zaboravio, treba isto da uradimo ovde na, u okviru mesne zajednice, to neki isto 300 miliona dinara da uradimo i saobraćajni deo, ali infrastrukturni slično, kao što smo juče obilazili Kraljevića Marka ulicu. Kako je predviđeno, planirano je uređenje urbanih celina i proširenje pešačkih staza, a ulaganja će se nastaviti i u narednom periodu u mesnu zajednicu 7. juli, u koju je od 2012. godine uloženo 2,5 milijardi dinara.